Kategorija do 91 kg Andreja Ognjanac protiv Belmira Ahmes Pahića. Ognjanac Srbija, Ahmes Pahić Bosna i Hercegovina. Obojica su iskusni, međutim mislim da je mala prednost na finale divizija na borcu iz Bosne, s obzirom da ima 70 i nešto profesionalnih borbi. Ahmes Pahić ima preko 50 zvaničnih završnica, tako da mislim da je jako opasan borac sa takvim skorom, mogao bi svakom da izađe na crtu. S druge strane, mislim da će borba, čim su obojica došli ovde, imali su jako teški, što se kaže, breket, odnosno borbe da dođu do ovog finala, tako da mislim da će ovo biti jako zanimljivo. Andrej isto imao je dosta završnica, tako da mislim da će biti jako dinamična borba. Ognjanac, vidimo, crvena traka na nozi. Belmir Spahić, upravo ga sada vidim. Ahmed Spahić, tačnije. Kategorija do 91 kg. Sujedno i najzanimljivije kategorije za gledanje, 91-83, tu između 80 i 90, to su i brzi i jaki. Evo sada napad, headlock od strane Ognjanca. Ognjanac mi je pomalo iznenađenje, moram da priznam, nisam nešto ranije obratio pažnju na njega, ali evo sad ću to ispraviti od ovog takmičenja. Evo sada napad. Napada nogu sada Ahmes Pahić. Leg lock. Da li će uspeti da... Odlična ova pozicija. Mislim da je upala ova. Dosta duboko. Teško će se odbraniti. Sada ćemo vidjeti da li Ognjanac može da se odbrani od ovog napada. Vidimo da ne prelazi na heel hook iz meni da sad nepoznatih razloga. S druge strane, Ognjanac će pokušati sada da napadne nogu Ahmes Pahića. Duboko su upale ruke, međutim kontrola nogu od strane Ahmes Pahića nije savršena ovde. Evo sada je prilika. Međutim, evo. Leglo. Bio je uporan, verovao je u svoju tehniku i to mu se na kraju isplatilo. Belmir Ahmes Pahić na upornost, što kažete Nemanja, poluga na nozi. Dosta vidimo ovih poluga na nozi, to ono što ste i rekli, Nemanje, da ADCC otprilike na tim turnirima i dolaze borci koji dosta forsiraju takve tehnike. Evo vidimo sada i posle onog meča da je Belegratis pobedio, pa i Dineva. Evo vidimo da i Ahmes Pahić takođe polugom na nozi dolazi do pobede. Pa jeste, to je specifično sa ADCC, upravo zato je zanimljivo ljudima da gledaju, zato što ima puno tih pokušaja poluga na nogama koje su onako zanimljive zbog toga što mogu da dovedu do povreda. Ostaje još dva meča, naravno imat ćemo i proglašenja, to je ono što dolazi posle svakog meča. Da vidimo sada najzanimljivije detalje, Vuče. Ovde vidimo da je Ognjanac došao u gornju poziciju, ali evo ga Ahmes Pahić radi dobru tranziciju i hvata polugu na nozi. Već smo gledali taj ulaz i u nekom od prethodnih mečeva gde iz praktično tog butterflya navlačite protivnike na sebe, ulazite pod nogu. Definitivno jedan od najboljih ulazaka na napad na nogu. Bilo vam je čudno što nije krenuo na heel hook, ali vidimo da je došao do završnice i ovom tehnikom. Jeste, mislim da je dobra pozicija nogu bila takva da nije mogu, morao bi skroz da okrene telo prema nozi, a imao je dubok hvat, tako da se odlučio za praktično ravnu nogu, što je očigledno bilo dobro rešenje, jer pitanje je da bi stigo do te pete koja je bila sakrivena. Da čujemo sada i Daniela Kokoru koji ima svog sagovornika. Sa nama pobednik Belmir Ahmes Pahić. Belmire, ekspresna završnica, sam tok meča, nešto o tome. Pa, evo, ja se trudim, znači uvijek na turnirima trudim se da budem atraktivan. Ta publika je tu sa nama, htio sam da priredim dobar meč za završnicu, to je bio, hajmo reći, neki game plan i to sam ostvario. Šta je sledeće za tebe? Sledeće, sad trenutno nema ništa u planu, august imamo, znači, AGP Split, evropsko AGP,
tako da je to sljedeća stepenca. Reci mi samo, da li su završnice na nogama tvoje specijalnost ili ima tu još dosta toga u Arsenalu? Naravno, uvijek se trudim da im pruvam, da budem kompletan borac. Znači, jedna od mojih specijalki su te poluge na noge. Taj enkel koji sam sad izao, mnogi govore kao da znam tvork u nogiju, a ja svakim turnirom pokazujem da i tekako radi dobro. Sjajno, želim ti sve najbolje u nastavku karijere. Hvala puno. Mogu se samo da se zahvalim, znači, svom klubu, VJJ Brotheru u Sarajevu, svim, znači, prijateljima, poznanicima koji me podržavaju i svom sponzoru Halfguard Jiu-Jitsu na ekstra opremi. Hvala puno još jednom i vidimo se. Hvala tebi i sve najbolje. Čuli smo Belmira Ahmespahića i njegov komentar vezan za ovu završnicu. Vuče, eto, on je rekao ono što baš dobro je ušao u temu koju smo pričali. Mnogi ne veruju u tu tehniku koju on sprove, ali eto, pokazuje da ona i dalje radi. Pa da, definitivno sada sa tim napretkom napada koji su praktično se svode na heel hook, koji je, da kažem, zaštitni znak sada napada na nogu. Dosta se lakše brane ove ravne noge, napadi na kolena. Ali eto, kada se dobro uhvati, definitivno i ta poluga ima svoje mesto u napadima. Drugo mesto, Stefan Vadović. Mislim da ovde je došlo do greške. I treće mesto, prvo mesto, Patrik Čabaka. Mislim da je ovde greška, da je Stefan Vadović taj koji treba da ide na prvo mesto i on ide na to. Čabelka je bio drugi. Da, ovde smo videli zaista sjajnog borca koji je odlično sa